Ali neke vaše ministre, samo što nema odgovora. Kažem vaše, s obzirom da ste bili premijer. Da. Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima, da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge, koja je, a on je po 9.000 donosio u Srbiju. Je li ta priča zvuči realno? A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena. Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Ali evo da završimo sa tim. Da ne bi bilo da ja mislim da je sve to lako i lepo, iako ja u njega imam poverenje, ali ja predlažem sljedeću stvar. Da sve te agencije i svi ti zajedno povedu još jedan put istragu, baš oko Vulinovog stana. I tužilaštvo. Pa da vidimo, svi, kogod misli da treba da povede. Dobro. I oko njega. Ne postoje zakonske ali prepreke da se to ne desi, vi biste to podržali. Da, pa, apsolutno. Dobro. A siguran sam da bi podržao i gospodin Vulin. Ali je važno za ljude da znaju da ništa nije ukrao i da se to nije dogodilo i da to nije njegovo od kada je na vlasti. To je veoma važan detalj. Za razliku od svih ovih drugih koji su se obogatili na narodnoj grbači kad su na vlasti. Da li mu je to dala sestra, tetka, strina ili uzeo od bilo koga iz neke tadašnje vlasti, to je onda neko drugi kriv. Sve se izvrne, kompletna istina i to je to. Tako vam je i sa gospodinom Vulinom, da dođem na prvo pitanje. Ja ću sutra da govorim detaljno i temeljno, odgovorit ću, nego nisam primetio da je kokain pronađen u Vulinovom kabinetu, nego u Beloj kući. Nek se imaju oni kakvim istragama da se bave, ali ja smatram da je veoma važno, da je strašno važno da se provede istraga. Jer ja mislim da je to neki opšti član koji oni koriste. Dajte ljudi, dajte da malo, ja znam, ovo nikada nisam morao da kažem. Ovo bi samo lud čovjek izgovorio. Pa opet da vas pitam zašto vi to radite. Pa zato što moram to da kažem, ne mogu da podnesem to više. Ne mogu da podnesem rasturanje države. Ne mogu da podnesem da niko neće da plati porez i da izdaje fiskalne račune. Morate vi to da kažete. Pa čekajte, kad neće niko, svi dođu nasmijani, rekli im PR-ovi, ej, ja sam dobro došao. I širi dobre vesti. Ali vidite, Dijana Hrkalović je bila državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova i kao takva je, osnovana se sumnja, postoje ozbiljni dokazi, bila, kako da kažem, radila je za, na ovaj i onaj način radila za mafiju. Šta je Jovanica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i Presika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjice i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam također ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvijek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, vidjeli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, ne neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to vidjela. Dakle, te nepoštene policajce možete prepoznati po tom enormnom bogatstvu. Dakle, policija pokušava da uđe u trag njenim parama. U toku istrage utvrđeno je da je ona uzimala značajan deo para od zarade klana Belivuk.
Dakle, to se radi o stotinama hiljada evra. Ona je bila u poslu s njim. Tako je. Ovdje piše da je pretvorila u bitcoine. Vidite, u toku pretresa posle hapšenja po nalogu tužilaštva i suda, dakle, toku pretresa njenog stana u kojem je uhapšena je pronađen sef, u tom sefu je nađeno 49.000 evra u parama i nakit vredan za koji procenjuju da je vredan oko 20.000 evra i na računima privatnim imala, na svojim računima tekućim u bankama imala nešto oko 150.000 dinara. Dakle, i sad je logično da se policajci pitaju gdje su te pare. I onda su našli neke zanimljive transakcije, o tome informer danas detaljno piše. Evo, šta, vi kažete, jedna Dijana Ljubavica je 2018. Od tajkunske firme dobila honorar od 350.000 evra i te pare prebacila na Kipar. Imate tu, neću da kažem čime se bavi, ali zaposlenu u javnom sektoru devojku koja je bila u jednom trenutku intimna prijateljica Dijane Hrkalović i one su... ne mogu da kažem živele zajedno, ali vrlo često su bile zajedno i vrlo često su provodile vreme zajedno, dakle bile su u ozbiljnoj vezi. To je u jednom stanu na Vračaru. Dakle, ta devojka je zaposlena u javnom sektoru za neku solidnu platu, ali ništa specijalno i odjednom ona sklapa nekakav ugovor sa jednom tajkunskom firmom, znamo i koja firma, ali u interesu istrage sam obećao da neću da objavljujem, sa tom firmom, dakle, sklapa ugovor i onda joj posle 6 mjeseci, navodno, konsultinga i nekakvih poslova, ta tajkunska firma isplaćuje dinarsku protivrednost na račun 350.000 evra gore-dole. Tako, kad se proračuna iz dinara, nekih malo više od 350.000 evra. I ona, ta devojka, plaća na to sve poreze koji su potrebni, jel tako, podiže te pare i preko jedne druge banke ih prebacuje na Kipar. Sumnje se da su tako oprane, da su na taj način oprane krvave mafijaške pare i postoji još nekoliko sumnjivih transakcija osoba koji su također povezani sa Hrkalovićevom i to je predmet istrage. Kao što se osnovano sumnje, o tome smo još proletos pričali, da je veliki deo para koje je ona stekla tim kriminalnim aktivnostima zapravo završio bitcoinima. A bitcoine, to je kriptovaluta, da vas podsjetim, je naveliko kupovao Veljko Belivuk, Velja Nevolja zloglasni, ovaj koljač iz Ritopeka. Dakle, on je, opet je to istraga policijska utvrdila, gotovo sve pare koje je zarađivao od kriminala, od tih monstruoznih ubistava, dilovanja droge i čega, pretvara u bitcoin. I sad je to veliki problem, jer znate... Dajte ljudi, dajte da malo, ja znam, ovo nikada nisam morao da kažem. Ovo bi samo lud čovjek izgovorio. Pa opet da vas pitam zašto vi to radite. Zato što moram to da kažem, ne mogu da podnesem to više. Ne mogu da podnesem rasturanje države. Ne mogu da podnesem da niko neće da plati porez i da izdaje fiskalne račune. Morate vi to da kažete. Pa čekajte, kad neće niko, svi dođu nasmijane, rekli im PR-ovi, ja sam dobro došao. I širi dobre veste. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroma novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se također priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? Pa to pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. On bi u normalnoj zemlji bio u zatvoru, on bi u normalnoj zemlji bio na robiji, ali pošto ovo nije normalna zemlja i pošto je ovo zemlja Eliota Nesa, u kome njegov kum Slaviša Kokeza, po ovoj naslovnoj strani iz novina koje su službeni glasnik njegove vlasti, znači njegov kum Slaviša Kokeza ošišao je budžet Srbije za 640 miliona evra. Dakle, Đilasa optužuje on da je 619 miliona ukrao. Pa sinoć priča na RTS-u, pa nije to odjednom uzeto, pa nije to, pa nije ni Đilas uzao 619 miliona odjednom.
Kakve su to priče? A to samo govori kolika je ta suština ove vlasti, suština Aleksandra Vučića. Ono što on misli da će on biti upamćen po BDP-u, da će on biti upamćen po Beogradu na vodi, da će on biti upamćen po nekim infrastrukturnim projektima i velikim stvarima koje je uradio. Postoji drastično veća verovatnoća će biti upamćen kao prva ličnost najgoreg pljačkaškog režima u istoriji Srbije. Jer ako jedan Slaviša Kokeza na carini uzme 640 miliona evra, to je 20 i nešto miliona evra više od famoznog Đilasa. Da kažemo da sve što su ga optužili je istina. Da je svaki evro od 619 miliona evra za koje ga oni optužuju tačan. Da je sve te pare poslao na Mauriciju s ovam onam u levo desno, sve ste u pravu. Evo da pođemo od te pretpostavke. Da li Aleksandar Vučić misli da će neko ko gleda naslovnu stranu Informera na kojoj piše da je njegov kum i čovek generalno polupismen, Slaviša Kokeza, koji nije postojao pre njegove vlasti, koji je pre njegove vlasti prodavao benzin i koji je bio čovek van bilo kakvog ozbiljnog biznisa, zar će neko zaključiti da je Slaviša Kokeza lopov ili će zaključiti da je mnogo veći lopov i mnogo veći kriminalac i mnogo veći ne znam šta i tako dalje. Onaj ko njemu to dozvoljava. Ili ćemo mi poverovati da je Slaviša Kokeza to sve radio sam, Vučiću iza leđa, i da ceo Beograd neće izvući zaključak nakon te naslovne strane Informera da ako je Kokeza ukrao 640 miliona evra, koliko je ukrao Vučić onda? Milijarde, jer on u rangu sa Billom Gatesom, u kojim brojevima mi se krećemo kad je jedan Slaviša Kokeza na carini ukrao 640 miliona evra? Ako nije ukrao, onda Informer laže. Ja sam šokiran. Ali razumete me? Svatate? I Aleksandar Vučić je napravio poredak pljačke. Poredak u kome mi ne možemo da uvedemo red u sport. Mi od sporta ne možemo da napravimo privrednu granu isključivo zbog njegove obsesije. Njegove obsesije. I sada ispitujemo i umešanost stranog faktora i ko je to na različite načine podržavao, kao i kriminal u okviru carine. Biće, unapred vam kažem, strahovitih stvari za koje će ljudi da čuju šta se tu dešavalo. Kako mislite u okviru carine? Neverovatnih stvari, vidjet ćete, interesantno je koji su se ljudi time bavili i šta su sve tamo radili, koji nikakve veze sa carinom nisu imali, ali su to preuzeli pod svoju kontrolu i radili su šta im je padalo na pamet. Biće mnogo iznenađenja, biće mnogo ljudi koji će biti saslušavani, a naravno tužilaštvo i drugi nadležni organi odlučivaće o tome ko će biti pritvaran, odnosno protiv koga će biti podizane optužnice. Dobro, ali sve ovo o čemu govorite, šta je zapravo vaš zaključak? Moj zaključak je da je trebalo da imam bolji periferni vid, da se ne bojim isključivo onim što mi je posao, već da bolje sagledavam i ono što, ili da verujem ljudima koji su me na nešto upozoravali, ja im nisam verovao misleći da preteruju i da su to inače međuljudski sukobi kojih je koliko hoćete kada je u pitanju vlasti, bilo kakva moć i tako dalje. Dakle, tako da sam uvijek bežao toga. Pa pričam o tome da ja ne verujem raznim čapraz divanima. Svakoga dana mi dođe 50 pisama jednih protiv drugih i ja to i ne čitam i ne gledam. I onda dobijam bezbroj takvih stvari, poruka i ja u to ne verujem. Onda posle godinu i po dana vidim da je bar nečemu trebalo da poverujem. Poverujete kada? U kom trenutku poverujete? Pa poverujem u trenutku kada sam shvatio da, recimo, sećate se tobož objavljene slike moga sina iz nekog kafića sa sedmoricom omaka, gde navija, je li ima neki ništa, problem? Ništa, sve u redu. Samo, izvolite. Dakle, sa sedmoricom omaka u nekom kafiću, nitko me smeta, platili račun, navijaju za suprotne klubove, mirno gledaju utakmicu, objavljuju tu fotografiju, inače za čovjeka koji nije pravosnažnom presudom osuđen, ali osuđivan prvostepenim presudama za nasilničko ponašanje tuče. Niti droga, niti ubistva, niti bilo šta. Moj sin ni za šta, ništa nije počinio. Ja u tom trenutku znam da je nemoguće da to radi neka Krik, Birn, Cins, ne znam nijako već. I naravno, dolazimo do informacija i do zaključaka ko je iz policije to dostavio.
Ja tada počinjem da shvatam da su neki ljudi iz policije sve vreme pratili moga i moje dete, i moga brata, i moga oca. Pa saznajem da su neki postojali pukovnici i generali policije zato što su se skupljali po kafanama između Počekovine i Stopanje da bi davali informacije, lažne informacije nekima koji bi onda mogli da kažu da su dobili te informacije iz policije. Ali predsjedniče, ko im je to omogućio? Pa šta hoćete da budem i neko ko će da bude u sektoru unutrašnje kontrolne policije? Znam, naravno da znam. Ali? Jesam glup, ali ne toliko glup. Dobro, ali nećete da podelite se javnošću? Ne, zašto bih? Ja mislim da je... ja mislim da je važno da... I sve drugo mi je, kako da kažem... Oni su pokušali kada su shvatili da... A šta ćete da mi kažete? Ja sam radio skoro svaki dan. Skoro svaki dan. Možda u prethodnih 9 godina da nisam radio 15 dana. U 9 godina da nisam radio 15 dana. Bogatiji nisam. Ja nemam automobile od 150, 200 i 300 hiljada evra. Ni Maybache, ni BMW petice. Ja nemam automobile od 150, 200 i 300 hiljada evra. Ni Maybache, ni BMW petice, niti bilo šta drugo kao što imaju i mnogi opozicioni političari i mnogi na vlasti. Nemam ništa toga. I dalje imam Škodu iz 2006. godine registrovanu na bratovo ime. Ali kao što vidite, ja ne krijem da je ja vozim. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno, dugo najavljivan. Taj zakon... To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije, i ko ima i koje kafiće, i sve to okej. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneto. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko... Svači, dakle. Svači. Prvo, moj. Nemam ni jedan. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, šestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Verovatno će one da bi pokazali svoj integritet, pomerite da budem 11 ili ne znam koji već, znam kako to uvek ide s ljudima. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispitaju i drugi. Pa da vidimo da li će da navedu tačne podatke. I koliko para imaju i gde po svetu ih drže. I kako su ih menjali i premeštali i sve drugo. Pa da narod vidi ko se obogatio na njegovoj grbači, a ko je radio u njegovom interesu. I onda to plaćaju građani Srbije svake godine na kraju, a oni veliki i uspešni biznismeni. E taj lopovluk, lanac lopovluka tajkunskog smo prekinuli. Zato danas imamo dobre banke, sigurne banke, čvrsti, siguran i stabilan finansijski sistem i ne dam, dok sam na bilo kojoj funkciji, ne dam da se to vreme vrati u Srbiju. Ne dam svojom snagom, energijom, voljom, ne dam da se taj lopovluk i ta pljačka vrati u Srbiju. Nemoj da slušaš te bahate koji imaju stotine miliona evra i desetine miliona evra, kojim uvek nešto smeta. Slušaj sirotinje, slušaj prost narod, slušaj obične ljude što govore, razgovaraj sa njima. Poštovaće te zato što ih slušaš i čuješ. Dajte ljudi, dajte da malo, ja znam, ovo nikada nisam morao da kažem. Ovo bi samo lud čovjek izgovorio. Pa opet da vas pitam zašto vi to radite. Zato što moram to da kažem, ne mogu da podnesem to više. Ne mogu da podnesem rasturanje države. Ne mogu da podnesem da niko neće da plati porez i da izdaje fiskalne račune. Morate vi to da kažete. Pa čekajte, kad neće niko, svi dođu nasmijani, rekli im PR-ovi, ej, ja sam dobro došao. I širi dobre vesti. Biće nam prosječna plata 1000 evra za godinu i nešto. Ne za 10 godina ili ne znam šta, za godinu i nešto. Prosječna plata do kraja 2027. biće 1400 evra. A to mi je mimo onoga što recimo na svim televizijama, u svim salonima se daje deo plate u kešu, kao što znate. Da u to uopšte sad ne ulazim, zato što mi to nikada nećemo moći da isteramo, jer svako ljudi misli da ako ja malo zeznem državu, uštedeo sam sebi, ali vratio sam ja državi na tome i tome i tako da je, pošto je valjda on etalon za to koliko je vratio državi i svaki se tako ponaša.
Svaki. To ne može da radi RTS i ostali to rade. A šta da radite? To je tako. Onda su zaboravili na tu laž. I tako, to je njihov modus operandi. Stare laži, provaljene laži, zatrpavaju novim lažima. Nisam govorio, recimo, mi danas imamo najveće devizne rezerve. 25,1 milijardu evra imamo devizne rezerve. Ne zaboravite, 10,1 milijardu su bile naše devizne rezerve pre 10 godina. Znate koliko imamo deviznih rezervi danas? 26 milijardi evra. 26 milijardi evra. U odnosu na njihovih 10. Hajmo da vidimo devizne rezerve. Imali smo devizne rezerve od 10,9 milijardi. U odnosu na njihovih 10. Danas imamo 24,8 milijardi. Pogledajte samo razliku u brojevima. Molim vas, izvinite. Neću da vam pokazujem u devizama, imamo sve rekorde smo borili, 23 milijarde imamo devizne rezerve. Ja hoću da nam rastu i devizne rezerve koje su na blizu 25 milijardi. Mi smo ponovo uvećali devizne rezerve za naše zemlje. Dakle, premašili smo 24,2 milijarde. Mi danas imamo najveće devizne rezerve. 25,1 milijardu evra imamo devizne rezerve. Ono što ja želim da kažem, da to je da smo od neto deviznih rezervi danas došli na cifru od blizu 12 milijardi neto deviznih rezervi države. Gotovo smo udvostručili tu vrednost. Neto devizne rezerve zemlje. To su neto devizne razlike između neto deviznih rezervi i bruto deviznih rezervi, a razlika u onim obaveznim rezervama koje komercijalne banke ostavljaju kod Narodne banke. Zato je najbolje računati neto devizne rezerve, a ne bruto. Bruto su velike, one su skoro 17 milijardi. Dakle, već neto devizne rezerve, ono čime možemo da raspolažemo. Devizne rezerve su danas 14,25 milijardi evra. Povećane su u odnosu na 2012. godinu za 115%. 15 milijardi evra su nam veće devizne rezerve. Hoćemo da rekonstruišemo preko 200 škola. Ja sam rekao Makronu, slušaj bre ti, Emanuel, pa ti ne bi mogao da otvoriš sad poglavlje 23-24. On me gleda. U ponoću u Elisejskoj palati. Stvarno, sa sve bre. Dobro, pitam. Sa sve bre. Imam ja i neke, to je lepa uzrečica, imam ja gore reči koje Tijana mora da prevede s vremena na vreme. Pa kako je prevo? Neću ni da vam kažem. Imamo spremnih nekoliko desetina škola za potpunu rekonstrukciju u Srbiji i to hoćemo da uradimo. Hoćemo da rekonstruišemo preko 200 škola. I onda kada pričate sa njima takav način, on to hoće da se uradi odmah. Ali evo, ja sam spreman da razgovaramo danas, pošto sam slušao Plenkovića koji kaže da je hrvatsko vazduhoplovstvo najjače od Nemačke do Grčke. Jeste ako ide putem preko Crne Gore i Albanije, a zaobilazi Srbiju, pošto hrvatsko vazduhoplovstvo nije ni blizu snage srpskog vazduhoplovstva. On računa kada dobiju Rafale, tih 12 polovnih Rafala, da će biti jači. Pa dobro, možda za godinu i po dana, za nijansu da budu jači. Mi imamo, oni će tada da imaju de facto 12 aparata, modernih, ali ipak polovnih. Mi imamo danas 14, verujem da ćemo imati 20 aparata, 4 i 4 plus generacije. Ko je tu snažniji, nije lako reći. Ne mislim da se takmičimo, oni hrvatski inače ima veoma, veoma snažnu vojsku proporcionalno broju svog stanovništva,
ali mi smo u fazi nabavke novih 12 modernijih aparata, tako da ćemo svakako biti posle Rumunije i Mađarske najznačajnija sila, ne računajući Grčku, naravno, koja je zbog svojih vekovnih potreba da brani svoju teritoriju izuzetno snažna sila po pitanju ratnog vazduhoplovstva. Nikada nisam slagao. I samo još jedno kratko, kako komentarište to što francuski mediji prenose da je Srbija zainteresovana da kupi 12 potpuno novih Rafala? Kako komentarišem, već godinu dana pregovaram s njima. Ali konkretno broj 12? 12 konkretno pregovaramo već godinu dana. Sada vas ja obavestim, pregovaram i sa još jednom zemljom za još 12. A ovo je 12 novih Rafala, ne polovnih. A pregovaramo za još 12 polovnih, je li tako? Ili 8 polovnih ovih, koliko smo razgovarali? 12 sve je bilo, bez kadrila. 12 plus 12, tako da... I ono treće varijanto nismo isključili. A imamo, razgovaramo i za treću varijantu, za takozvanu kombinovanu lovačko-bombardersku avijaciju. Tu smo razgovarali o tri zemlje. A pojavljuju se i novi. A pojavljuju se i nove zemlje. Ali tu sad imate, konkurencija je velika, to je... Tako da radimo na tome. Koliko je od tih para? Koliko je od tih para koje će biti potrošene za povećanje plata, penzija, za dečje dodatke i tako dalje? Koliko je od tih para predsednik Vučić uzeo za sebe? Pa ništa. Vidite, pa ništa. Evo, on je na vlasti 11 godina. Ne možete da mu nađu, ne mogu da mu nađu svi ovi hejteri ni dinar da je bilo, ni žutu banku da je negde bilo gde ukrao. Ne mogu da mu nađu ni jedan račun bilo gde van Srbije. Nijedan sakriveni račun, nijednu finansijsku bilo kakvu malverzaciju. Ali, zašto? Dragane... Jer je nema. Misle da smo mi svi rasli u Saksiji ili šta? Ili kao da imamo mi kratko pamćenje, projektuju se u nas, kao da mi imamo amneziju pa se ne sećamo njihovih laži. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle... Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretereni novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Koliko je od tih para predsednik Vučić uzeo za sebe? Pa ništa. Vidite, pa ništa. Evo, on je na vlasti 11 godina. Ne mogu da mu nađu svi ovi hejteri ni dinar da je bilo, ni žutu banku da je negde bilo gde ukrao. Nisam govorio, recimo, mi danas imamo najveće devizne rezerve. 25,1 milijardu evra imamo devizne rezerve. Ne zaboravite, 10,1 milijardu su bile naše devizne rezerve pre 10 godina. Znate koliko imamo deviznih rezervi danas? 26 milijardi evra. 26 milijardi evra. U odnosu na njihovih 10. Hajmo da vidimo devizne rezerve. Imali smo devizne rezerve od 10,9 milijardi. U odnosu na njihovih 10. Danas imamo 24,8 milijardi. Pogledajte samo razliku u brojevima. Molim vas, izvinite. Neću da vam pokazujem u devizama. Imamo sve rekorde smo oborili. 23 milijarde imamo devizne rezerve. Ja hoću da nam rastu i devizne rezerve koje su na blizu 25 milijardi.
Mi smo ponovo uvećali devizne rezerve za naše zemlje. Dakle, premašili smo 24,2 milijarde. Mi danas imamo najveće devizne rezerve. 25,1 milijardu evra imamo devizne rezerve. Ono što ja želim da kažem, da to je da smo od neto deviznih rezervi danas došli na cifru od blizu 12 milijardi neto deviznih rezervi države. Gotovo smo udvostručili tu vrednost. Neto devizne rezerve zemlje. To su neto devizne razlike između neto deviznih rezervi i bruto deviznih rezervi, a razlika u onim obaveznim rezervama koje komercijalne banke ostavljaju kod Narodne banke. Zato je najbolje računati neto devizne rezerve, a ne bruto. Bruto su velike, one su skoro 17 milijardi. Dakle, već neto devizne rezerve, ono čime možemo da raspolažemo. Devizne rezerve su danas 14,25 milijardi evra. Povećane su u odnosu na 2012. godinu za 115%. 15 milijardi evra su nam veće devizne rezerve. Onda su zaboravili na tu laž. I tako, to je njihov modus operandi. Stare laži, provaljene laži, zatrpavaju novim lažima. Dakle, nema tu nikakve filozofije. Država je rešena da se obračuna sa organizovanim kriminalom, da se obračuna sa korupcijom, da se obračuna sa svima onima, bez obzira na ime i prezime, koji su učestvovali u izvršenju najtežih krivičnih dela. Tačka. I to će se dogoditi. Dijana Hrkalović, dovodila se u vezu sa vašim prisluškivanjem. To je druga stvar. Da li će to da sledi ili ne, o tom potom. Šta da li će da sledi? Da li će da sledi posebna istraga, da li će da bude okončana istraga i da li će biti optužnog akta za to ili ne, to je druga stvar. Sada znam šta je neposredni povod za hapšenje gospođe Hrkalovića, to je nešto drugo. Dobro. Tomislav Radovanović, načelnik odeljenja za specijalne istražne metode, rekao je pre nekoliko dana, baš za Prvu televiziju, da je za vreme mandata Nebojše Stefanovića u MUP-u postojala paralelna struktura koja je imala za cilj vaše rušenje. Jovanjica je, kaže, on bio plan B. Plan A je bilo prisluškivanje. Kada tu nisu ništa našli, inkriminišuće za vas, oni su pokušali sa Jovanjicom. Ovo će biti interesantno ljudima da zapaze, sami će da se zapitaju. Da li je ikada jedan policajac, jedan državni službenik rekao da je Andrej Vučić ili bilo ko upleten u Jovanjicu? Policajac ili službenik? Policajac, neko iz MUP-a, pravosuđa, tužilaštvo, bilo ko? Ne. Niko nikada. Odakle on tu? Ljudi su često čitali o Andreju Vučiću sve i svašta. Ja sam znao da je to potpuno neistina. U nekoliko godina unazad sam, ajde što se kaže, mogao da sagledam ko to daje i kako daje te informacije, ko to izmišlja zapravo. I onda vidite da su to ljudi radili iz naših redova. Daju nekom tom megafonu svom opoziciji ili tom nekom mediju Đilasovom i onda oni to objavljuju i kreće čitava kampanja protiv Andreja Vučića. Hibridnom montažom, opakom montažom u kojoj su učestvovali deo stranih službi, zajedno sa iskorišćenim korisnim idiotima iz politike, bez ikoga iz nadležnih državnih organa, zašto nadležni državni organi znaju da je to neistina od početka. I onda vidite da su to ljudi radili iz naših redova. Samo želim zarad javnosti da ljudi znaju. Znam da vi znate, znam da zna vaš vlasnik i urednik. Znam da zna vaš vlasnik i urednik. Nikada u svom životu nisam popio šolju kafe. Nikada u svom životu nisam zapalio cigaretu. Nikada u svom životu nisam zapalio cigaru. Nikada u svom životu nisam video nikakvu drogu. Nikada nisam slagao. Imamo CH92 male razorne moći, nabavljat ćemo CH95 veće razorne moći, ali sam tražio u razgovoru od pre dva dana od predsednika Erdogana Barjaktare i dobio sam obećanje da ćemo preko reda stići, odnosno dobiti mogućnost da kupimo Barjaktare turske i da ih uvrstimo u oružje i opremu Vojske Srbije. Znate, kad lažete nešto tako krupno, to može da traje neko vreme, ali u laži su uvek kratke noge i na kraju to mora da se pokaže. Biće vrlo interesantno. Za mene istina mnogo važnija od forme. I samo još jedno kratko, kako komentarište to što francuski mediji prenose da je Srbija zainteresovana da kupi 12 potpuno novih Rafala? Kako komentarišem, već godinu dana pregovaram s njima. Ali konkretno broj 12?
12 konkretno pregovaramo već godinu dana. Sada vas ja obavestim, pregovaramo i sa još jednom zemljom za još 12. A ovo je 12 novih Rafala, ne polovnih. A pregovaramo za još 12 polovnih, je li tako? Ili 8 polovnih ovih, koliko smo razgovarali? 12 je sve bilo, bez kadrila. 12 plus 12, tako da... I ono treće varijanto nismo isključili. A imamo, razgovaramo i za treću varijantu, za takozvanu kombinovanu lovačko-bombardersku avijaciju. Tu smo razgovarali o 3 zemlje. A pojavljuju se i novi. A pojavljuju se i nove zemlje. Ali tu sad imate, konkurencija je velika, to je... Tako da radimo na tome. Dakle, ja samo hoću ljudima da kažem, da vide o kakvim je lažovima reč. Ono što moramo da svitamo još, to jeste činjenica da se uskoro najavljuje i usvajanje tog zakona o poreklu imovine. To je jedan dobar mehanizam koji će država imati, dodatni mehanizam kontrole. Mi smo to počeli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da kažem, mi smo novim zakonom, i radio sam na tome veoma intenzivno, mi smo uveli da sektor unutrašnjih kontrola ima posebno odeljenje u svom sastavu koje se bavi proverom imovine od ministra do najnižeg starešine. Dakle, pre svega fokus na starešinu, ne na običnim policajcima. Dakle, to je, zna se da tu nije veliki izvor ili rizik od korupcije. Rizik od korupcije postoji uvek, treba da se kontrolišu oni koji mogu da donesu odluke. I zato je sektor unutrašnje kontrole data mogućnost ne samo da kontroliše policajce, već i svakog drugog zaposlenog u ministarstvu, dakle i ljudi iz drugih sektora koji ne pripadaju direkciji policije, da prate promene imovinskog stanja. Mi smo proširili, dakle mi smo razgovarali sa Agencijom za borbu protiv korupcije i sa Ministarstvom pravde i znajući da se donose ove zakone, mi smo proširili delokrug onih koji su obavezni da prijavljaju imovinu. Dakle, pored onih koji žive, pored pripadnika ministarstva na funkciji, njegovog supružnika, njegove dece, uveli smo, ako žive u istom domaćinstvu, i braću i sestre, i polubraću i polusestre, i roditelje, i sve ostale koji mogu biti povezana lica. Jer hoćemo da ispitamo da li ta lica prijavljaju veću imovinu, da li stiču neko bogatstvo, kako su došli do toga. I nismo protiv toga da ljudi svojim radom zarade, da me ne shvatite da to, ovo nije lov na veštice. Ali je nemoguće da neko ima platu 50.000 dinara, a da mu se pojavljuje imovina od milion evra. I da se to pojavljuje isključivo kada se nalazi na vladajućoj poziciji i političkoj funkciji. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Svakojaka čuda čovjek u životu napravi. Niko od nas nije ni svetac, ni anđeo. 14.11. od 14. do 11. do 19.11. su vršeni pretresi firme Jovanjic u Staroj Pazovi, čiji je vlasnik Predrag Koluvija. Policijski službenici su pronašli laboratoriju za proizvodnju opojne droge marihuana u veštačkim uslovima i tom prilikom pronađeno više stotina kilograma suve materije opojne droge marihuana i više desetina hiljada stabljika sirove biljke koja je faktički u ovom trenutku se nalazi u zaplenjenu od strane tužilaštva i nakon, da kažem, sušenja će se izvršiti merenje da bi se dobila precizna količina, dakle svaki gram koji je droge zaplenjen. Dakle, ovu količinu nisam uračunao u one podatke koje sam rekao na početku, dakle, nju ćemo tek kada bude tužilaštvo se saglasilo i kada budemo izveli sve dokaze, dakle, kada budu sve analize utvrđene, tada ćemo moći da uvrstimo, ali tu će biti još jedna značajna količina zaplenjenih narkotika.
svakojaka čuda čovjek u životu napravi. Niko od nas nije ni svetac, ni anđeo. Njihova uplašenost, njihov strah od toga da će ta laž biti do kraja provaljena je ogroman. I oni sad sve pokušavaju na sve moguće načine od sebe da zaštite, da od prosto ne mogu da pobegnu od odgovornosti za toke laži koje su izneli i kako su tovarili druge ljude i nanosili štetu nekom, uništavali živote ljudima, bukvalno. Čekajte, ljudi, pa ako imamo istragu koja na tom imanju traje i tu se nalazi ogromna količina narkotika, tu se nalaze 22 hale. Svakojaka čuda čovjek u životu napravi. Niko od nas nije ni svetac, ni anđeo. Ko, pa ne valja, njima ne valja ništa, oni u svemu ceco. Oni u svemu traže samo nešto što ne postoji. Oni hoće da dokažu da je neko ono što oni jesu. Lopovi dokazuju da su drugi lopovi. Prevaranti i lažovi misle da su svi drugi prevaranti i lažovi. Ne mogu oni da nađu ništa, pa pogledajte njihov očaj. Oni malo pa izmišljaju kako predsjednik nosi, ne znam, patike od 5000 evra, kakih crnih 5000 evra. Pa malo pa vidite neke laži, pošto mu je džemper, pošto sumanute stvari. Jer nemaju šta drugo. Jer nema šta drugo. Oni su tvrdi, dakle, ništa dokazali nisu. Pa da vas podsjetim, prošlo je već 2-3 mjeseca je prošlo od javnog poziva predsjednika države da njemu ili njegovom bratu ili njegovoj porodici nađu jedan tajni, bilo kakvu tajnu imovinu, skrivenu imovinu u Srbiji. I rekao je čovjek, istog trenutka ću se povući iz politike. A od toga se ne odustaje koliko vidimo. Pa mislite da to postoji, da oni to ne bi izašli s tim, ali ne postoji. Razumete? I to je razlika. I to je ta, što bi rekli, diferencija specifika. Jasne. Razlika je, s jedne strane imate lopove i lažove koji misle samo na sebe i na svoje buđalare. I s druge strane imate ljude koji su zaista posvećeni državi. I zaista imaju neki cilj. Pa ja znam, poznajem predsjednika, njemu je, da vam kažem, najveća ambicija u životu da ostane zapamćen u istoriji kao neko koji je učinio nešto veliko za svoju državu. Neverovatno, ali istinito. Verujte mi, to je tako. I to je valjda danas jasno, i nije valjda, nego to je jasno ogromnoj većini građana ove države. To vidimo na svakim izborima. Dobar dan, poštovanje, gospodine. Dragi, da vas vidim. Isto. Sada ovo napredujemo. Hvala Bogu. Ja živim sa mojom majkom, nepokretnom, 8 godina. Kako se posvetite velikim stvarima i mislite da rešavate najveći... Šesti dan. ...problem u stvari. Najvažnije je da se posvetimo Dejanu, njegovoj majci. Pre mjesec dana je postavljen temelj nove kuće. Kupatilo nismo imali. Koristili smo poljski WC. Sad izgradnjom ove kuće imat ćemo napokon kupatilo. Ali bit će moje milo kupatilo. Ovim divnim ljudima i zato ćemo ovo sve morati da uradimo i da bude veća kuća i da o svim ovim ljudima brinemo mnogo više nego što smo do sada brinuli. Ajde imamo kako izgleda ovo novo. Ajde. Ovo je onaj poljski WC. Čuveni. Pa dobro, samo što pre da završimo, zašto je ljudima važno da zime dočekaju. Majko, evo ga predsjednik naše države. Dobro večer. Aleksandar. Drago mi je, Slobodan, kada vas vidim. Kako ste? Ovo, tu smo živjeli u 10 kvadrata, predsjedniče. I da srušiš ko Boga te, molim, onaj poljski WC. Oću. Sve pohvale za predsjednika da dođe u moju kuću. To neće moći zaboraviti nikad u životu, ni ja, ni moja majka. I za 7 dana će da bude gotova kuća, znači komplet, da uđemo u kuću, da živimo u kuću. To mi je najveća podrška što je rekao sade, da misli o svom narodu. Ljudi su naša snaga. Srbija ne sme da stane. Srpska javnost je ostala šokirana nakon što su se u medijima pojavile fotografije luksuzne vile u kojoj živi bivši ministar policije Nebojša Stefanović. Taj šok je utoliko veći što Stefanović sve vreme, otkako ga dovode u vezu sa klanom Veljka Belivuka, a posebno nakon teških optužbi koje na njegov račun iznela Dijana Hrkalović, glumi poštenjačinu s prijavljenom platom od 115.000 dinara. A ta plata, kako smo mogli da vidimo, nije dovoljna ni za slavinu u njegovoj vili, a kamoli za nešto drugo. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Na sljedećim fotografijama vile na Bežanijskoj kosi u kojoj živi ministar Stefanović možete videti spreskupi nameštaj, raskošne krevete,
prozirne česme, bazen, pokretnu biblioteku kroz koju se ulazi u tajni bunker odvojen skrivenom pregradom. Sve pršti od luksuza u vili ministra odbrane Nebojše Stefanovića, koja ima oko 1000 kvadrata. Vrednost kuće, prema procenama upućenih u tržište nekretnina, nije ispod 3,2 miliona evra. S obzirom na to da ovi ministar ima prijavljena primanja koja ima kao šef Ministarstva odbrane, prava je misterija kako je poštenim radom uspeo da se ovako bogato skući. To poštenim radom nije moglo da se zaradi. Komentar Svetozara Vujočića, advokata i specijalnog savjetnika ministra unutrašnjih poslova, na najbolji način opisuje šok u javnosti nakon što su se pojavile slike raskoši u kojoj živi ministar odbrane Nebojša Stefanović. Kako kaže Vujočić, Stefanović nema mnogo radnog staža, ali sve i da ima i da nije ni dinar nikada trošio od plate, ne bi mogao da priušti ni 10% od svega što ima. Niko normalan ne bi pravio tajni prolaz u kući, što dosta govori o njemu i njegove ličnosti. Ti prolazi se ne prave tek tako. To smo do sad videli samo kod Veljka Belivuka, tako da to sve govori. Ja sam se iznenadio, znao sam da ima vilu na Bežanijskoj kosi, ali da je to tako, nisam mogao ni da pretpostavim. To je već neukus. Mislim da bi poreklo svega toga moralo da se ispita, jer nemoguće je dokazati da je to stečeno poštenim radom. Ogorčen je Vujočić. A da su Vujočić kao i celokupna javnost s pravom šokirani, pokazuje samo jedan od detalja koji su objavili mediji, pozivajući se na ono što su slikali i videli radnici koji su radili na uređenju Stefanovićeve vile. Naime, ministar je naručio specijalne stolice i samo za njih je dato oko 14.000 evra, što je sitnica u odnosu na cene drugog nameštaja u vili. Vilu koja ima više od 1000 kvadrata, Stefanović je dobio spajanjem dve kuće koje je potom povezao. Prvo je, kako se saznaje, za 500.000 evra kupio od sada pokojnog biznismena AC Pekara, koji je držao poznati lanac pekara, a samo u renoviranje uložio je 200.000 evra. Potom je njoj pripojio susednu kuću, pretvorivši sve u jednu celinu, za koju mediji tvrde da vredi više od 3 miliona evra. U šta nije teško poverovati, s obzirom na to kakve smo fotografije videli. Božidar Spasić, nekadašnji operativac državne bezbednosti, ocenjuje da nije prvi put da se pojavljuju ovakve fotografije u kojima se vidi da visoki policijski funkcioneri žive u uslovima koje običan svet ne može ni da zamisli. Poznato je da je bivši direktor policije zidao kuću od 800 kvadrata, što je i sam priznao, mada plate u policiji nisu velike. Dakle, jedino možemo objasniti da se do tog novca i života, u kako bih rekao policijskom raju, došlo na neki drugi način, mada u ovom momentu ne postoji nikakva istraga koja bi ustanovila koji je to način. Ističe Spasić i nastavlja. Vrlo je verovatno da je u ovom trenutku pojavljivanje fotografija kojima se pokazuje gde živi Nebojša Stefanović, rezultat rata koji se vodi između njega i njegove bivše bliske saradnice i državne sekretarke Dijane Hrkalović. Siguran sam da tu ima neka veza. Ranije se govorilo o luksuzu u kojem živi državna sekretarka. Međutim, pitanje koje se postavlja jeste način na koji si to stekao. Moram reći da ima puno policijskih funkcionera koji žive u tako bogatim uslovima, a da normalni policajci, kako bih ja to rekao, jedva sastavljaju kraj s krajem. Mislim da je ta praksa nestala dolaskom ministra Aleksandra Vulina na čelo MUP-a. Dok je bio ministar policije, Stefanović je boravio u vili MUP-a na Dedinju, koju je na osnovu funkcije dobio na korišćenje. Kako pričaju oni koji su kod njega dolazili, svuda je kačio svoje uramljene fotografije, a vila mu je služila i kao baza za ljude iz stranke, koja je vrbovao da bi ostvario svoj plan i napravio neku vrstu klana u SNS. Zbog Stefanovića i njegove vile, grdne muke imaju svojevremeno građevinski inspektor opštine Novi Beograd, Dragomir Jovanović,
koji je krenuo u proveru navoda o neprijavljenim radovima na Bežanijskoj kosi, završio u policijskoj stanici Novi Beograd, a sve što je snimio na licu mesta izbrisano je iz njegovog fotoaparata. Javnost je ostala uskraćena za odgovor na pitanje da li je tome razlog ugrožavanje bezbednosti ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, ispred čije kuće su se izvodili radovi, ili je posredi ipak bilo nešto drugo. Pa da srušimo Vučića, pa ćemo valjda opet po starom principu sve u svoj džep da opljačkamo kao što su radili od 2000. do 2012. kada je narod siromašio, a oni se bogatili i oni sami prijavljivali 619 miliona evra. Pa vas pitam, a ko je to od vas zaradio ovde 619 miliona evra? A vi ste glupi, mi smo glupi, samo je on pametan i samo su oni pametni. Nećemo im dati da nam unište zemlju da bi oni bili bogatiji. Mi hoćemo da narod bude bogatiji. U neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Po starom principu sve u svoj džep da opljačkamo kao što su radili od 2000. do 2012. kada je narod siromašio, a oni se bogatili i oni sami prijavljivali 619 miliona evra. Pa vas pitam, a ko je to od vas zaradio ovde 619 miliona evra? Puste, 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, ali, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. Evo, skoro je ponoć ovde u Kini. Dali smo sebi još 3 sata posla da radimo nešto kako bi sačekali utakmicu naše reprezentacije. Utakmica kreće za 3 sata, tako da radujemo se. Ja se nadam uspehu naše reprezentacije, pošto nam je potrebna pobjeda. Nadamo se, ti si postao stručan za fudbal, ubedio sam. Pa šta ću, pa moram. Naravno, i pobedit ćemo. Srbija pobeđuje. Da ili ne? Evo ga, Baksu sad će kaže nešto. Nadamo se da će mi pobediti. Srbija pobeđuje sigurno. Prvo skoči pa kaže hop. Živjela Srbija. Moramo da uradimo mnogo toga po celoj Srbiji i verujem da će to biti potpuno drugačija zemlja. Mi očekujemo Expo gde ćemo da se vozimo automobilima bez vozača. Čekamo 2027. autonomna vozila. Panda, ako bude do tada proizvodila se u Kragujevcu, će biti jedan od, verujem, oficijalnih automobila, potpuno električno vozilo. Dakle, ići ćemo na električna vozila i autobuse i automobile za Expo, imaćemo vozila bez vozača, takozvana autonomna vozila. Tako hoćemo Srbiju da predstavimo kao najmoderniju zemlju u ovom delu Evrope, jednu od najmodernijih u Evropi. A kad pomenu ste Ikarbus i Mercedes, opet
ta dežurna kritizerska javnost koja ne propušta ni jednu priliku da ne ospori nešto što uradite, kaže da je to samo sklapanje, da je toga bilo i ranije, da je to nekako nije pravi posao, ne znam. Evo ja imam pitanje, recite o čemu ja imam se radi. Kontrapitanje za vas. A kad ste vi videli na srpskim ulicama da je u državi Srbiji proizveden bilo kakav Mercedes? Da ima onaj Mercedesov znak krug i ona trokraka zvezda? Jeste videli to nekad? Ne znam, nisu. Niste. E sad ćete da vidite. 9. ili 10. marta vidjet ćete Mercedes koji će izaći iz Ikarpusa, srpski Mercedes. Šta oni sve rade? Naš je motor, njihove su šasije i još neki delovi, ali će to biti Mercedes proizveden u Srbiji koji će se prodavati svuda u jugoistočnoj Evropi. Dakle, neće biti samo za GSP kao što opet... Pa ne da neće biti samo za GSP, u celoj jugoistočnoj i istočnoj Evropi mi ćemo prodavati srpski Mercedes. I to je ovdje napravljeno. Ako... 9. ili 10. marta vidjet ćete Mercedes koji će izaći iz Ikarpusa, srpski Mercedes. Mercedes ne investira u Srbiju. Na sastanku na kome smo bili zajedno i prvi potpredsjednik i ja i ovaj Siniša Mali i bilo je drugi ljudi, uključujući nemačkog ambasadora, jasno je rečeno da Mercedes ne namerava da privatizuje ni jedno preduzeće i da nema nameru da investira u Srbiju. Šta oni sve rade? Naš je motor. Njihove su šasije i još neki delovi, ali će to biti Mercedes proizveden u Srbiji koji će se prodavati svuda u jugoistočnoj Evropi. Dakle, neće biti samo za GSP kao što opet... A ne da neće biti samo za GSP, u celoj jugoistočnoj i istočnoj Evropi mi ćemo prodavati srpski Mercedes. Ikarbusov novi autobus ne pripada salonu automobila po svojoj koncepciji, ali sigurno zapaženi od mnogih drugih eksponata koje se ovde pokazuju. Za njega vlada mnogo veće interesovanje publike. Ovde u hali 1 na štandu Ikarbusa zaista je mnogo ljudi ulaze u ovaj autobus, razgledaju ga i pitaju se da li će ovaj, kako su ga već nazvali, Ikarbusov Mercedes, odnosno zaista, srpski Mercedes, ili srpski Mercedes, zaista krenuti beogradskim ulicama, gde će se videti u saobraćaju. Koliko je tih autobusa u Beogradu, koliko je Beograd ih dobio, kakve su karakteristike, naša Aleksandra pripremila u tom razgovoru da vidimo o čemu se... A o kakvim autobusima se radi, čućemo od mog sagovornika, zamenika gradonačelnika Beograda, Gorana Vesića. Dobro jutro vam. Dobro jutro. Ovo je veliki dan za Beograd. Danas smo primili 174 nova autobusa kineske kompanije Haiger. Kao što znate, mi smo početkom godine oglasili tender za kupovinu novih autobusa. U junu mesecu je stiglo 70 novih autobusa. Danas je stiglo ovih 174 autobusa. Ovaj autobus je od najkvalitetnijeg materijala urađen. Očekujemo da ovaj autobus bude najprodavaniji u istočnoj Evropi, a posle toga prestoje i međugradski autobusi i turistički autobusi, razume se kombi i već sada, i veliki gradski autobusi. Dakle, Ikarbus je firma koja je bila na kolenima, gotovo uništena, ali videli ste glad, žeđ ovih radnika da rade, koji su pokazali ogromnu energiju. Sad gledam ovde, video sam čoveka koji guta knedlu dok ovo izgovaram, zato što je srećan što može da uradi ono što je znao godinama, ali nekomu je dao priliku da to konačno napravi. Dakle, hoću samo da vam kažem da je stanje što se tiče novca dobro. Rezerve zlata su nam najveće u istoriji, na 38,5 miliona tona. Sve to dobro ide. Kada vodite državu, ne možete vi da kažete sutra će mi doći novi brose. A brose ćemo da radimo za nekoliko dana, postavljanje kamena temeljca u Pančevu i bit će fabrika sa najvećom prosečnom platom u Srbiji od 1900 evra. Potpisan je ugovor sa kompanijom Brose. Veoma sam zahvalan, dragi prijatelji, što ste izabrali Srbiju. I ono što je interesantno, prosečna plata u tom mestu bruto je gotovo 2700, a neto, dakle, 1700, preko 1700 evra. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju gine, svakih 10 sekundi, ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Imate mašineriju Đilasa, Miškovića i Šolaka. Strahovitu mašineriju. Oni su ljudi koji imaju oko između 20 i 30 milijardi evra. Ja sam to da pobedim ne mogu. Imate mašineriju Đilasa, Miškovića i Šolaka. Strahovitu mašineriju. Oni su ljudi koji imaju oko između 20 i 30 milijardi evra. Ja sam to da pobedim ne mogu. Ne mogu da se borim sa njima. Ja pare nemam. Ja jedino što imam to je istina i to je naš narod.
mi ćemo postati član Evropske unije 2020, iako su to mnogi govorili ranije. Mi ćemo da imamo Mercedesa i Mercedesa u Srbiji i ljudi vide da ova zemlja pripada njima, da ova zemlja ima dobre simbole, simbol ove zemlje je Mercedes. Ovaj autobus je od najkvalitetnijeg materijala urađen. Od najkvalitetnijeg materijala. Kažu mi ljudi, nismo hteli mnogo da se hvalimo našim proizvodom, dakle. Ali to kažu da ni čak kad izvozi na rusko tržište nema tako kvalitetan po ovoj ceni, a to je, složit ćete se, neuporedivo veće tržište nego naše tržište. Dakle, očekujemo da ovaj autobus bude najprodavaniji u jugoistočnoj Evropi, a posle toga prestoje i međugradski autobusi, i turistički autobusi, razume se kombi i već sada, i veliki gradski autobusi, dakle... Ja sam uveren da 90% politički angažovanih ljudi jako dobro zna kakva je priroda Vučićeve vlasti, zna i vidi kako je njegovo mentalno stanje i posebno u malim sredinama. Ljudi znaju sve. Znaju koga je Srpska napredna stranka isturila, ko je došao na vlast. Televizije su sve zatvorene. Ali ljudi znaju sve. Ljudi su svega svesni. To najbolje pokazuje podatak da je u poslednjih 8 godina Vučićeve vlasti Srbije otišlo preko 650.000 ljudi. To je veliki gubitak. Takav gubitak Srbija nije imala uglavnom radno i reproduktivno sposobno. Da, i politički angažovani koji bi želeli promene. Ja sam uveren kad bi ovde dobijali duplo veću platu nego što su imali. Da bi svejedno hteli da pobegnu, da odu negde iz političkih razloga. Zbog poniženja. Zbog svega. Zaista je ponižavajuće kad se pogleda Željko Mitrović kako postrojava lekari. Stavi on blizu. Daj, stavi. Friziri, odlično. E, i vidi sad, sad virusi mogu da se samo prčakaju. Ali ne mogu da stignu do lici. Ponovo se poljubim, vidi. Ništa nam nemo. Zaista je ponižavajuće kada Aleksandar Vučić i Rasim Ljajić objašnjavaju lekarima kako se koristi respirator, gde se ude nekoja cev, kakav kiseonik treba da se koristi. Treba da dobijete, prosat ćemo vam nešto ovih neinvazivnih na kojima Kinezi insistiraju. To su, kako ih oni zovu, veštačka pluća, koje dajete ljudima kada završe, to je za bolesnike koje skine sa respiratora, da ne bi se ugrozilo ni jedna sekunda, kada on već prođe to, da on može sa sigurnošću, da ste vi sa sigurnošću da se neće, dakle, da se neće udušiti u naredna 3 dana. Lekari pristaju na to da salutiraju pred Željkom Mitrovićem. Zašto pristaju? Pa zašto? Zato što i generali, ratni veterani, najviši oficiri Vojske Srbije salutiraju pred Aleksandrom Vulinom u uniformi Odžačara. Zato što policajci koji rizikuju život svaki dan ulaze u razne akcije u kojima mogu da jako loše završe, da zaviju svoje porodice u crno, oni pristaju da se salutiraju pred Nebojšom Stefanovićem. Umjesto da hapse taj talog, oni čekaju da im oni izda nalog da progone normalne ljude. Srbija je zemlja čuda. Dakle, mnogo se toga promenilo. Helikoptera imamo 10 puta više nego što smo imali. 10 puta više. Ne, 11 puta više. I još nam stiže 12 helikoptera. Ne ovih sad što smo uzeli mi 35, od kojih će 6 biti već u martu završeno i još 5 na remontu, pa da se završe već nove helikoptere. I sve smo ih do zuba naoružali, što našim oružjem, što stranim oružjem. I svim drugim. O čemu vi pričate? Ja stalno i svuda agitujem za obavezni vojni rok. Ma ne agitujem za obavezni vojni rok. Ja apelujem na roditelje, na očeve, majke. Šaljite svoju decu u vojsku. Moja će čerka ići dobrovoljno u vojsku. Ima sad 8 godina. Ja je tako vaspitavan. Prijavit će se, otići će u vojsku. Napravit ću ispraćaj svoju čerki u vojsku. Evo, mi smo najavili predstavljanje plana Beograd 2020-2030. Šta je glavno u tom planu? Prvo, u Beograd 2030. godine imaće 2 linije metroa, ukupne dužine 42,1 km sa 44 metra stanice. Zatim imaćemo prigradsku železnicu koja će biti dograđena ili ova sadašnja modernizovana. Ukupno 235 km prigradske železnice sa preko 500 polazaka dnevno, što znači će svih prigradskih opština imati ljudi u špicu na 10, 12 i 15 minuta voz, van špica na 45 minuta. Pored toga imaćemo linijski park, to je onaj predivni park koji gradimo od Betonhale do Pančevačkog mosta na Dorćolu. Imaćemo sređeni terazijski plato, urađeno novih 100 igrališta i parkova. 2030. godine prosečna plata u Beogradu biće 200.000 dinara.
Ona je inače ove godine 741 evro, a bila je pre, znači bila je 2013. godine nešto oko 467 evra, ali ćemo imati 200.000 dinara prosječnu platu. 9 od 10 kuća na teritoriji Beograda imaće priključak na kanalizaciju. Uradit ćemo 5 fabrika za preradu otpadnih voda, 3 trenutno gradimo. Gradimo fabriku u Velikom Selu, radimo fabriku u Osužnici, radimo fabriku u Obrenovcu, ostajemo da radimo Batajnicu i Vinču. To znači da ćemo, da će nijedna više kap fekalija i o kanalizaciji neće odlaziti u naše reke, a sada izlivamo fekalije u reke godišnje u zapremeni 60.000 olimpijskih bazena. 50 godina se u to... U Krokvi čekamo od kad postoji grad, mislim, nikada to nije bilo sređeno. Imaćemo 2030. godine 7 novih mostova. 2 mosta na Dunavu. Most kod Ade Huje, za koju upravo pregovaramo o izgradnji. Most kod, na obilaznici oko Beograda kod Vinče. To će biti most koji će izlaziti kod Pančeva. To će biti 2 mosta na Dunavu. Imaćemo 2 bešačko-biciklistička mosta, Ada Ciganlija, Novi Beograd i Zemun Lido. Imaćemo 2 mosta u funkciji BG voza, voz u centru Beograda most u centru Beograda i most između Obrenovca i Surčina. Imaćemo Novi Sadski most na mjestu starog mosta. Pored toga... To je ovaj sad tramvajski. Tako je. Vi imate autoritarni režim i jednog čoveka koji ima vrlo specifičnu psihičku strukturu. On ne može da živi, a da se skoro svakodnevno ne pojavljuje pred kamerama. I stalno imate njegove predstave, koje su ibijevskog karaktera. To je novi kralj Ibi. On stalno izvodi predstave, to su glumatanja, to su izlivi manje ili više nenormalnih emocija. I to preplavljuje auditorijum. Bojim se da je na taj način stvorena jedna bolesna društvena situacija gde građani više gledaju njegovu glumu i sude o realnom društvenom životu preko njegove glume nego li što gledaju realno društveno stanje. I onda preko njih prelaze i poskupljenja i razni kriminalni događaji koje on pokriva svojom glumom. Tako da u takvoj situaciji jako je teško govoriti o nekom racionalnom ponašanju. Ja se mislim da je kod nas čitav život sveden na emotivne reakcije. On dođe, glumi, isijava određena osjećanja, a onda to prihvata onaj koji ga gleda. Jer takva glumatanja, takva besmislice kojima se on bavi, to nije za ozbiljne ljude. Međutim, narod misli da je predsjednik ozbiljna stvar, da je to ozbiljna ustanova. Nažalost, čovjek koji je na mestu predsjednika je napravio od jedne institucije, kao i ostalom i od drugih institucija, potpunu sprdačinu. Ali da malo moral vratimo u politiku, znate. A ne da vas bude milioni koji ćete da iskorišćavate sve od vlasti što vam treba, a kad treba da se snosi odgovornost za bilo što, pa nismo to mi, znate, to je... Svoje učinje. Jel vi mislite da može moral da se vrati u politiku pre nego što pređe? Moral postoji u politici, to je njihov problem s nama. To je njihov problem. Oni ne mogu da razumiju da neko nema račune, a da može da ima šta hoćete u ovoj zemlji iz njihovog ugla bar, a da nema ni jedan račun ni u inostranstvu, ni u zemlji, posebno sem regularnog tekućeg i žira računa. Dakle, ništa nigde. Oni to ne mogu da shvate, oni to jednostavno ne mogu da razumiju. I zato sve to i ne veruju. I kad god vas za nešto optužuju, oni uvek polaze od sebe. Jer znaju šta bi one radili. Autoprojekcija je čud. I zato vam pričaju o svim restoranima, zato vam pričaju o svemu drugom. I sve to, iz pouzdanih izvora znam. Rekao mi, onaj, na vezi, to je, mi smo 1/1, braća rođena 100%, tamo uzo franš, ovaj uzo vamo ovo. Znate, dok vi to ne čujete, meni su srećom pružili priliku sada da pokažem narodu kakvi su lažovi i kako su sve to besmislica i izmišljotina jedna do druge.
Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, za koje, i za 600, koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Oni ne mogu da razumeju da neko nema račune, a da može da ima šta hoćete u ovoj zemlji iz njihovog ugla bar, a da nema ni jedan račun ni u inostranstvu, ni u zemlji, posebno sem regularnog tekućeg žira i žira računa, dakle... I pozivam sve ljude da se u ovo uključe. Ma ko šta mislio politički, ma kako, da izguramo mi to do 1. decembra 26. onda 27. se raspisuju izbori, pa... Posle ćemo videti dalje. Onda ćemo da vidimo. Samo da neko ne misli da mu je unapred zagarantovano da pobedi, zato što on misli da ga se narod uželeo. Nema toga na izborima i nema toga u politici. Ako vi sve ovo, a nema ja ne toga... da hoćete da ostvarite sve što ste rekli, vi ste ozbiljan bog. Pa ja ne, postoji, ne, to vi ste to kolokvijalno rekli. Da. Ja to ne mislim na takav način, ja i Bog je samo jedan, ali mislim postoje ozbiljni i odgovorni ljudi koji donose rezultate i sa tom rečju se ne igram. Ja volim da dajem savete tako da sam odgovoran i pitaju me tako neke devojke, kaže kako bi da postane popularna i kako da bude u javnosti. Ja kažem najbolje da se skineš gola i da prođeš i ja te u javnosti, to je najbolje. Nema drugačije. O, Vadis, Vadis, Radis, Vadis, Radis, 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 Mučo Radis i tako dalje. A da hapsimo i sudimo i presuđujemo sami nekome, nećemo. Zato što to nije Srbija u koju mi verujemo. A da li se nadam da će oni koji su krali i koji su se obogatili i postali multimilioneri tako što su zloupotrebili političke funkcije, da li će jednom u ovoj Srbiji odgovarati? Da, nadam se. Nadam se. Zato što ako je neko postao bogati za 619 miliona evra koje je sam prijavio kao što je to uradio Dragan Đilas, onda pomislite koliko je vrtića, škola moglo da se uradi, koliko naučno-tehnoloških parkova, koliko kliničkih centara. Klinički centar Niš je koštao 53 miliona evra. Dragan Đilas je iz politike izašao bogati za 619 miliona evra. Do Petlje Pakovraća autoput Čačka je bio 450 miliona evra. Čak je sam verovatno mogao da izgradi autoput do Požege, od Čačka do Požege. Samo sa onim što je prijavio. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, ali, za koje, i tih za koje 600, spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli.
pustili smo njih da govore sami o sebi. Ništa je milije nema. I narod je rekao da neće više ove politički privilegovane. Hoće da političari rade za narod, a ne obrnuto. Eto, to, dotle ide njihovo licemerje. I to je samo da se nasmijete i da kažete ljudi, jel vi mislite da to niko ne vidi? U neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. Zato što ozbiljan novac ulažemo u održavanje autoputeva i kod nas možete da razvijate velike brzine, zato što stvarno velike, velike pare ulažemo u održavanje autoputeva. I tu nema greške. Ali, da li je idealno još? Nije idealno, naravno. Nije idealno, morat će da bude još bolje i morat ćemo svaki novoizrađeni put zahteva dodatno održavanje. Pa šta ćete sad i prema Valjevu morate da održavate? Morate Moravski koridor da održavate. Sve što izradite morate da održavate. I sve to košta. Ali i drumarina koju uzimamo je sve veća zato što imamo sve veći broj putnika, sve veći broj kamiona, automobila koji to koriste. Ali to nije dovoljno, ne prati dovoljno troškove koje imamo. Ali u svakom slučaju, to jesu velike stvari, ovo jesu velike događaje. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde.
U našem planu jeste da 2021. godine počnemo izgradnju. Dakle, pričamo praktično o povezivanju Rumunije, Srbije i Mađarske, odnosno pričamo o brzoj saobraćajnici od Sombora do Kikinde, odnosno naravno ka graničnim prelazima, 173 kilometra, procena negde oko 835 miliona evra. To su nam planovi za naredne 3,5 godine. Dakle, idemo prvo, kao što vidite, to je ovaj osmeh, što smo već svi kolokvijalno nazivamo smajli pogrešno, naravno. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Ma stvar, opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji, šta? Procena negde oko 835 miliona evra. Trikovi su u detaljima. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva, ali će nam spojiti kao vodoravni osmeh, dakle pravi, spojit će nam severozapad sa severoistokom naše zemlje, dakle Sombor i Kikindu, odnosno Bački Breg i Crnju. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. To će sve postati prošlost u nekoj bliskoj budućnosti. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Žakrijan Pavlić, N1. Obećali ste srpskim majkama, ženama, sestrama da nećete vraćati njihove muževe, decu, sinove u kovčezima. Stigla su tri kovčega sa Kosova i Metohije. Ko su ljudi, evo prošlo je 20-ak dana od događaja u Banjskoj, ko su ljudi koji su učestvovali u tom događaju, odakle vašem saradniku Milanu Radojičiću ili savezniku, kako ga vi nazivate, toliki novci za toliko naoružanje, bogat život na jezeru Gazivode i zašto nam prete sankcijama, to je jedna tema. I druga tema, istraživački novinari došli su do informacije da žandarm Nenad Vučković bukvalno upravlja kriminalnim grupama. Jedna od tih kriminalnih grupa predvodio je Veljko Belivuk, koja je nastala za vreme vaše vlasti. Da li i za to niste znali ili ste znali i šta ste po tom pitanju učinili? Zahvaljujem se na pitanju. Što se prvog pitanja tiče, molim građane Srbije da samo poslušaju kako to zvuči, kako to izgleda. Obećali ste majkama, sestrama i ženama da nećete da vraćate decu u kovčezima. Inače, danima slušate, baš kod vas, priče o tome kako nismo dovoljno uspešno zaštitili Srbe na Kosovu i Metohiji, kako je baš trebalo da intervenišemo, da bismo pokazali kolika je naša snaga, kako bismo valjda vraćali što više naše dece u kovčezima, našim majkama. Jedan dan slušate tu priču, a sutra dan slušate priču o tome, a zašto bi da nam uvode sankcije. Ne brinete vi za sankcije, ni vi, ni mnogi drugi. Videli smo nešto što je ne samo neprimereno, već besprizorno, što uz neke druge besprizorne stvari koje su se ove zemlje događale, pokazuje, čini mi se, na najbolji način i oslikava prirodu politike koju neki vode. Sad govorim i o političarima i o medijima koji im služe. A to je, uvedite sankcije Vučiću. Potpuno isti zahtev kakav imaju Vljosa Osmani, kakav ima Kurti, imaju ih Marinika Tepić i Miodrag Aleksić, ako je Miodrag. Nikakve razlike između njih nema. Jedan dan uđite u rat da zaštitite naš narod, drugi dan krivi ste zato što biste da uđete u rat. Kada govorite o bogatstvu na jezeru Gazivode, pa znam neke koji imaju mnogo veće bogatstva po raznim drugim jezerima i po mnogo većim gradovima, a koji nisu na Kosovu i Metohiji. Pa ja vas pitam konkretno mnogo za Milana Radojića, ja sam vas zamolio da postavite pitanje, postavili ste. I ne budite nepristojni, ako znam da vam je to srednje ime, dakle, pustite me da odgovorim. Dakle, znam najveći deo lidera koje podržavate, koji su desetostruko bogatiji od Milana Radojičića, i koji ništa i ni na koji način, koji ništa i ni na koji način. Ja vas pitam odakle novci Milanu Radojičiću za naoružanje koje smo videli i za velelepni život na jezeru Gazivode. Znamo kako žive Srbi na Kosovu i Metohiji, bar oni koji su bili dole. Da, znamo kako živi i Dragan Đilas, znamo kako živi i Aleksić koji je pokrao paru u Trsteniku i na sve druge načine. Šta je problem? Ja odgovaram na pitanje sve vreme, ali vama se ne sviđa moj odgovor. Neće vam se svidati nikada. Nećemo se dopasti nikada zato što ja moram da govorim istinu i da govorim i o jednom i o drugom. Što se tiče gospodina... Pa rećete građanima istinu. Pa sve vreme govorim. Dakle, mnogo više para imaju i Đilas i Aleksići i svi ostali koje podržavate. A za razliku od njih, Milan Radojičić, kojeg ne bih da branim jer on odgovara pred našim pravosudnim organima,
i tek mu predstoji optužnica, naravno kada se istraga provede, da li će biti proširenje istrage ili ne, to je na nadležnim državnim organima, oni će ustanoviti sve te činjenice. I odakle novac, ali je taj čovjek ulagao u svoju kuću na Kosovu i Metohiji, a nije iznosio pare iz ove zemlje da bi on i njegova porodica živali mnogo lepše nego što žive svi drugi, kao što to čine mnogi lideri bivšeg režima ili opozicijalnih stranaka. Ulagao je u naoružanje, ulagao je u naoružanje, ali vas molim, ovo je šesti put da ste me prekinuli. Ovo ni u jednoj zemlji na svetu ne postoji. Svaka doza nepristojnosti vama se obija u glavu. Ja sam toliko strpljiv i trpeljiv da imam sve vreme ovog sveta da vam odgovorim. Dakle, što se toga tiče, provodi se istraga. Ja nisam tužilac i nisam sudija da bih donosio bilo kakvu presudu, jer bi to bilo protivpravno. To može kod vas, da unapred donosite presude i da unapred govorite da je neko kriv ili da nije kriv i koliko bi trebalo godina robije da dobije. Sasvim sigurno, njega tužilac ne goni za laka krivična dela, već za veoma teška krivična dela koje je sam priznao. Dakle, sam priznao. Nije bilo potrebe da čujete bilo koga drugog, čovjek došao i rekao da ja sam to uradio i ponudio sebe. Dakle, istraga će biti nastavljena, optužnica će biti podignuta i svi aspekti istrage bit će pokriveni do toga odakle novac za oružje na crnom tržištu, odakle je nešto dobijeno, odakle nije i sve će biti ustanovljeno. To je naša i međunarodna obaveza u skladu sa zakonima Republike Srbije obaveza i mi ćemo taj svoj posao da obavimo. Što se tiče vašeg drugog pitanja, naravno uz to prvo pitanje uvijek sledi i ono drugo, kako je moguće da nikada niste zainteresovani za to šta svi drugi rade srpskom narodu i šta su bili razlozi ljudi koji su želeli da se suprotstave Kurtijevom režimu, jer ja razumem, nije to meta i nije to tema, tema i meta mora da bude Aleksandar Vučić, jer šta bi vam drugo bila tema? Da ste vi znali korupciju? Dakle, molim vas, nemojte da... Što se tiče vašeg drugog pitanja, nisam nažalost pročitao, nadam se da ću večeras imati vremena da pročitam te genijalne zaključke oko gospodina Vučkovića, pa kada to budem pročitao, onda ću moći da komentarišem tokom sutrašnjeg dana. Izvolite sledeće pitanje. Poštovanje, dobar dan, Tanjug Marija. A inače, uzgred, kad pričate o tim bandama koje su i kad su nastale, nastao je Zemunski klan tokom vlasti Dragana Đilasa, Aleksića, kad je bio G17 i ostalih, pa smo mi morali da završimo sa Zemunskim klanom. U naše vreme je nastao neki drugi, u naše vreme su nastali neki drugi klanovi koji su takođe, nemojte da vičete, tačno je i zato su svi ti ljudi pohapšeni. Ali sve te ljude ste vi citirali i branili svaki put kad bi vam bilo potrebno da oni nešto kažu. Izvolite, kažete. Neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. Nema plana, nema programa, nema principa, nema ideologije. Samo vlast. Samo vlast. Preko leđa narod. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbore posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora. Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Nema plana, nema programa, nema principa, nema ideologije. Samo vlast. Samo vlast. Preko leđa narod. Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge,
Za, šest, i tih za 600, koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. I pozivam sve ljude da se u ovo uključe. Ma ko šta mislio politički, ma kako, da izguramo mi to do 1. decembra 26. onda 27. se raspisuju izbori, pa... Posto ćemo videti dalje. Onda ćemo da vidimo. Samo da neko ne misli da mu je unapred zagarantovano da pobedi zato što on misli da ga se narod uželeo. Nema toga na izborima i nema toga u politici. Ako vi sve ovo, a nema ja ne toga... sumnjam da hoćete da ostvarite sve što ste rekli, vi ste ozbiljan bog. Pa ja ne. U postoji... Ne, to vi ste to kolokvijalno rekli. Da. Ja to ne mislim na takav način. Ja, i Bog je samo jedan, ali mislim da postoje ozbiljni i odgovorni ljudi koji donose rezultate. I sa tom rečju se ne igram. Izvolite ako vi imate neki pitanja. Ako nemate, hvala vam što ste bili na našoj konferenciji.